Česta ljudi! Evo moga druga Armana! Znam da ne snimaš, čovječe. Snimam malo. Ti je previše bod da bi naučio da snimaš. Hoćeš pričat ili niješ? A stvarno Tark, jel snimaš stvarno? Snimam Boga, evo malo ćemo mi sad uzeti ovog ugljena, znači ugljen nema. Ja imam ugljena, evo Allaham 6. Evo da vidim koliko ja imam i ovo ljudi, ja sam gladan, svega mi. Evo ga, pola 12. Ja sam gladan, ali uživo. Da mogu ja nekako iz Minecrafta da pecam ribu, onda uživo je prenesu. Evo ja i Arman ćemo danas igrat na serveru, kako se zove? Isto koju, a ja Zvečka Craft. Ja, zvečki kraft, zveču. Oj, buj, to ćemo upiti o Enderman. Nešto zveči pa. Gdje si ti, Jarane moj? O, evo, borim se skeleton. Ma pusti skeletona, dođi mi ne spašava, Jaran. Ne spašavaš mi se sad. Snimamo lahami, aj vamo. Evo vidiš Zvečka server, to je Zvečka, to je Zvečka server. Znači zvečka. Oj, upće me skeleton, a ja bježim uz planin. Eto kako sam pametan. Jesala, pametan si, vidljiv si. Oj, gledaj pa ja jedem meso. Ljud, danas ćemo ja i Jarko pokušat bar da napravimo F neki, već smo napravili F, zove nam se, kako se Jarko zove? Snimamo, znači tačno snimamo. Zove se snimamo, eto, Arman vidoviti Arman će, tako je rekao i tako će se izvat. Jarko, što imamo od drveta svega? Ima znači, stokova, 3 stoka i 32. Jer možemo napraviti 3 kuće, ne jednu. Hoćemo Koga da ću ja pravit kuću? Hoćemo mi tajnu bazu. To ću ja. A i ja ću to znači. Samo me živiš, mršu da spizdi materina. Ma ko je to rekao? Ja kad Tarke majstor. Ja, evo, malo ćemo ja i Jarko za početka na svakom serveru, znači malo cheatujemo. Znači. Ti? Ja ne cheatujem. Ma jok, šta si onda bio na početku rekao, to što ima dole dijamanata. Da smo malo ja teleportujem do tebe, Jaran. Tarke, znaš da ban pošto si cheater? A gdje je ovaj, šta je ovo trno mi u jedan portalu? Ako nisi znao Tarik, ti si baš on noob, ti meni vjeruješ svaku riječ. Gledaš da ova budala leti. Evo pečnje, evo Allaham pečnje. Aj ti 3 bloka uzem, eto. I ti tam preko rijeke, pa ja tebe čekam. Evo mene preko rijeke. Aj teleport. Vrno. Da skineš. Teleportuj se. Ajmo upadaj u pečnju matke, baby. Gdje je peć? Šta je ovo? Jesi ti čorav ili si čorav? A oba dvoje. Ljud, šta je ovo? Upa, dole ima... Gdje ćemo Jarana za početak pravi bazu? Ja, vlage. Ja, i koš pa mi pričam. Gle. Znači, ja pozdravljam ovog svog druga Nedima Šljivu, Jaldina Čardakliju, a Arma... Ja pozdravljam Emerald Sordaba, onaj najbolji youtuber na svijetu. U deskripciji će vam biti od Armana kanal, znači... Iako neće niko subscribe-at jer ti nemaš subscribera koji je 12. 12, star 6, kuš dalje, Jara. Dark ima 3 subscribera. 5, Jara, nemoj mi... A to sve preko sub for sub. Nisam alami! Njemu ti kude to drugu. Ja 6 subscribera imam. Mašla, sve sub for sub. Pa je. Gdje si Ja nisam ni jedan preko sub for sub. Ma jok, sama si sub for 20. Sub for 20 maraka. Daj, 20 maraka. Znači, ja crku. Arman pozdravlja sve košpe na svijetu. Arman pozdravlja smrt jer trenutno je umro, da znate. On gore sa drugog svijeta priča. Znači, mi smo dobili drugog. Joj, Ernada smo trebali zvat. Tari, od nešto kažem. Ja lijepo i fino crku. Ala. Ano, vidiš gore piše pogođen strijelom od skeletona. Da, crku.
Pa jesam, već sam, ne moraš mi govorit. Jarane moj, ja imam, znači, ajde ti pa se do mene. Ne mogu previše mi bagaj, lagaj, zagaj, lagaj, bagaj, daga. Ajde, ja imam 8 ovih, kako se zove, željeza. O, može. Napravi sebi chestplate. Što? Ajmo ćemo od bazu, Jarane. Nema ovdje u peć niko. I gore ćemo samo napraviti stepence. A negdje zašću. A što si to izašao? Ulazi u igricu. Pa moram, to je bio rage quit. Ajde, ulazi. Ja ne mogu ti gledatelji me neće gledat. Ulazi, bolan. Vidite, ljudi, malo je Arman naporan čovjek, sam to. Čak mi daš jumbo. Ko da jump, znači sutra ću kupit odmah. Da sam čovjek od riječi. Sam kad nekad lažem. Evo, uš. A sad daj ti meni jumbo, jump. Ajde, ulazi, teleportuj se do mene, koliko imamo ovo, 4. Sad imam 8 ovih, kako se zove željeza, napravit ću... Šta mogu napravit? Mogu li 2 pickaxe napravit? Mogu. Mogu 1 mač, hoš? Oh yeah! Tako si ti glup. Hajde ti ulaz. Hođem malo u shop, pa piše ovdje. Idi u shop kup Jarane, jump hoda. O, mora. Nema pekareva. Na nekim serverima ima pekara. Znam. Naprimjer, namo. Na to. Možda sljedeći epizod budemo na Armanovom serveru, ako ova budala pristane. Neće. Eto, vidite ljudi, on je sramežljiv, znači... Sramestim. Znači, eto, čovjek sam kaže sram isti bilo. Znači, sram ga isti bilo i ja kažem odmah sram ga isti. Znači, 8. Da vidim ja... Koliko... Iron pickaxe, evo kako ja rane sad cijetim. Tarik, čitaš ti dođe da ti pišem ja u message. Ne jesi ti onaj... Evo ovog da crkao 2 put, ne jednom. Jesi ti onaj noob? Sve 2 puta, ne mogu 3 puta. A to stvarno ne snimaš. Snimam alahan! Evo ti ova 3. 1, 2, 3. Ajde ti bacaj. Možda ja ne moraš, hoću ja ako ti ne. Gdje si udala otišao? Evo gospođe Creepera. Ja sam gospođo. Ja odpravim F. Ti je pravi slobodno, ja tu ne živim. Evo ti neko ovdje bio. Daš neko dole bio? Takmicima si video moj Skyblock ko bolji ima. Ma pišem, to ja na Skyblock pa da malo snimam. Hajde ja, sad ću ja na Skyblock snimat ako hoš. Hoću, ali samo izbuš ovaj video. Neću ba, neću bris. Pa, Bo glup video, drama glup, ja na njemu, eto koliko je glup. stani. Kako da izađem iz fakciona? Jel? Još da ti kažem. Ajde. Neću! Gdje si? Kucaš F, Kids Karma 2003. Oj, koji život je. Kako, haj reci. Izbaci me iz F-a. Eto, ja ti izbacio od ona... Jebem ti mater! Allaham pička si. Nervira me. Ja sad ne smiješ ovo objaviti zato što ja psujem, eto. Ko je to rekao? Tark je govno, ajde da znate, on je Kome to govno, uda- malo govno, malo. Hoće mene ovaj ub skeleton, ona ne. Dobra. Tark je govno, malo govno. Varpski bolack. Tark, možda me ubiješ opet. Hoć. Kucaj, ko sam ceta Killerman 2003.
Evo. Jesi liš? Jesam. Nešto dole piše Warp don't exist. Ajoj. Gledam koliko još snimam sam. Već snimam 10 minuta, još mene ovo je 10 minuta, upi skeleton, jara. Vod na njega ako crknem, taj. A bješ. Ubić ga Boga. Pa Boga ti ga, znači dobio strijele, sam. Dark, reći im sve tvoje tajne ako ovo objaviš. Koje? Ja nemam nijednu tajnu. O, sam trkao svega mi. Ubili su me. Znaš kako mi je drago. Evo mene na mom Skype. Sad smo ušli malo na Orange Crest. Da jednom odigramo ovaj Skywar čuveni, ali ne može da uđe zato što je čuven. Ja, nije zato što su mi promijenili šifru premiuma i Tark je govno, najveće govno na svijetu, Tark je govno, najveće govno na svijetu. Uzet ćemo ovaj Snowman, zato što je on Snowman. Ja sam Snješko Bijelć sad. Snješko je dobar čovjek. Evo svaka malo. Snješko Bijelć je dobar čovjek. Sad ću Marko, ja hoću pogledati što ću ovo objaviti. Misliš da neću? Ma moja svaka riječ je tajna. I subscribe-aj mi. Ubiješ Torku, Boga mi me ubiše. Pa dobro, ubio sam bar jedna. Misliš Alan da neće objaviti? Slobodno ti objavi, slobodno. Glava je nevidljivo, Alan sad ga pojde. Slobodno objavi, slobodno. Hoću Boga, eto, ja sam rekao. Slobodno, slobodno, niko te ne brani. Ovo ne znam da mi ne brani. A šta se ja banak, pagarim. Fajte, ja sam prižem pobijem emisiju. Glupi, Allahu ekber. Slobodno ti ovo objavi. Hoću Boga. Slobodno, slobodno. Misliš da neće? Hoću Boga mi objaviti. Slobodno. A šta ti je balan rad? Ti si mali jarane, ja te zgazim. Ne vidim teren koliko sma. Ne može, mama. Evo, Arman je, ovo je opet mogu bila jarane. Ovo valja mu ljudski. Ali sam jarane, znači imaj. Znate ljudi šta smo ja i Arman radili na Skywars. Ja sam Armana ubio 10 puta nešto. To lažeš! Narod, on je najveći bot u PvP, ja sam svaki put njega pobjedio, laže se. Laže, znači narod, on je najveći lažov u školu, znači. Sad seko, nemoj pušt drug sina. Nemoj šmrkat drug, nemoj pušt cigare, nemoj biti I to je to za danas, vidimo se vrlo uskoro. Ćao! Vrlo